No, ljudi, danas snimam Blower Stars. Dugo sam Bibi. Sam tok. Dugo sam Bibi. A fix ničega. Kaj? Ošen, ne mi. Ker hacker je ta. Je ti na pamet za frenda mi? Oči, eko, brašar, eko. Eko, Bibi je najdobra. Bibi, ješ koliko je dobra, Bibi. Evo na glas, na glas. Se oko, ve to. Jesam skoro. A četvrti najjače. Pa ne kaktus, pa šta. Ima kaktus. Pa ta kraj će izađu. Panings. To je skoro, opa, drugi.